Dobro jutro, poštovani gledaoci. Nedelja je 26. maj, tačno je 7 časova i kao što ste navikli, Miloš i ja smo tu i spremno vas čekamo da vas vodimo kroz još jedno nedeljno jutro. Tako je, ti ja smo nedeljom, nadam se da su gledaoci navikli. Dobro jutro od mene. Dobrodošli u naše prve info. Skuvajte kafu, lepo se onako rasanite, spremajte i ostanite svakako uz nas. Pišite nam broj telefona 064-848-2497 i na našu e-mail adresu prveinfo.informer@gmail.com. Spremili smo vam svašta nešto za ovo jutro. E sad, prvo i najbitnije za sve one koji izlaze iz kuće jeste kako će vreme biti, kako nas vreme očekuje. Sve to ćemo čuti od moje drage koleginice Jovane, kako da se obučemo. Tako je. Miloš i ja smo se previše obukli za današnju prognozu, jer, kažu meteorolozi, danas očekuje pretežno sunčano vreme, minimalna temperatura će biti 17 stepeni, maksimalna dnevna 28, duvaće umereni zapadni vetar, na Banatu će duvati olujni istočni i jugoistočni vetar. Ovako vreme zadržat će se i narednih dana u čitavoj zemlji. Rekli smo za sada samo vremensku prognozu što se tiče Beograda. Na kratko ćemo da se preselimo slikom i tonom u Čačak. Tamo nas čeka naša koleginica Dragana Ćendić, od koje ćemo svakako čuti kako vreme je u Čačku, da li je sunčano kao i Beogradu i da li je i ona isto lepo raspoložena kao što smo i mi. Dobro jutro, Dragana. Dobro jutro. Dobro jutro, drage kolege, i dobro jutro svim našim gledalcima. U Čačku je svanuo jedan lep i sunčan dan, nadamo se da će tako i da ostane, a ja sam uvek i raspoložena lepo, zašto da ne? Inače, predsednik Srbije Aleksandar Vučić juče u Čačku održao skup Čačak sutra za predstojeće izbore koji nas očekuju, lokalne izbore ovde 2. juna. A govornici su pre svega govorili o onome šta je urađeno u Čačku u prethodnih godina. Naime, Čačak će se uskoro nalaziti na čak 4 autoputa, što je nekad bilo nezamislivo. Umesto jedne industrijske zone koja je srušena jer su neke neodgovorne vlasti je 64 preduzeća rasprodala, nikle su čak dve nove. U utorak će predsednik doći da položi kamen temeljac za još jednu fabriku koja će zapošljavati preko 1000 radnika. Ova sadašnja vlast kada je došla u Čačak zatekla je preko 12.000 nezaposlenih lica na birovu, sada je to svega oko 3.000. Što se tiče lokalnih izbora u Čačku, moram da kažem da je se kandidovalo 7 lista, od toga za 75 odbornika koliko broji gradska skupština u Čačku, nadmetaće se čak 500 kandidata. Predsednik se osvrnuo i na to gde je rekao da je jedna grupa građana iz Čačka uzela ogroman novac od Nemačke, a sve sa ciljem da destabilizuju trenutnu političku scenu Srbije. Ono što zvuči neverovatno jeste da je se skoro cela jedna redakcija medija, da kažem ovde iz Čačka, kandidovala na jednoj listi, tako da to je opoziciona partija, inače u pitanju, i opozicioni mediji, naravno. Ali ajde da pogledamo šta je to predsednik Vučić tačno rekao. Hajde. Samo razmislite šta nam je potrebnije i postoji li išta što nam je potrebnije od unutrašnje stabilnosti. Ništa. I razmislite zbog čega je jedna nemačka fondacija pre neki dan uplatila 40.000 evra jednoj opozicionoj listi ovde u Čačku. Samo razmislite, samo...
Ajme, saslušajte samo. Samo me čujte, decu. Samo razmislite, pustite to lopovi, ne lopovi, nešto drugo. Samo razmislite zašto. Šta je njihov interes? Zašto bi oni želeli da lista Čačak sutra ne pobedi u Čačku? Gde je njihov interes? Pa njihov interes upravo u destabilizaciji Srbije. U tome da bi i Čačak mogli da koriste kao grad, platformu, zajedno sa nekim drugim gradovima, za napad na stabilnost u Srbiji. Jel možete vi da pomislite da postoji neki drugi interes? Ne, nego oni zainteresovani zbog toga što dve žardinjere bi da pomere negde drugo. Pa da su zainteresovani za to, dali bi te pare za žardinjere. Nego su zainteresovani baš za ovo. Da, Dragana, mogli smo da čujemo... Evo, čuli ste dakle šta je predsjednik juče rekao u Čačku. Inače, Čačak je bio prva stanica nakon Njujorka predsjedniku, a danas on se očekuje da dođe u Valjevo. Ja ću tamo biti da vidimo šta će poručiti Valjevčanima. Dragana, hvala ti na ovim informacijama. Mi smo te pratili i juče, izveštavala si našu kuću apsolutno o svemu. Hvala ti još jednom na tome. Dobro je znati i čuti od predsjednika ove informacije, a danas ćemo svakako biti uz ekrane i pratiti te, možda bude opet nekih novih informacija, s obzirom da su izbori jako blizu, možda čujemo neke nove detalje da još neko sa strane pokušava da remeti trenutnu vlast. Tebi svakako hvala na ovom uključenju i vidimo se u nekom narednom. Mi nastavljamo dalje sa programom. Čuli smo našu koleginicu Draganu Ćendić koja je zadužena za zapadnu Srbiju, nekako svugde uspe da stigne i Gornji Milanovac, i Čačak, i Ivanjicu, i Arilje, apsolutno sve. I da bude lepo raspoložena, kao što je rekla. Uvijek je lepo raspoložena, što je to zaista onako interesantno. Uvijek je vredna, nikad nije teško da radi. Kad god sam je pozvao, pet ujutro, ona se uvijek javila. I uvijek su dobrim pričama. Tačno tako. Da se ostali ne naljuti. Dobro, naravno, da. Sve kolege su dobre. Vraćamo se u Beograd da vidimo kakva je situacija na beogradskim ulicama i da li ima gužve. Nedelja, prelep dan za sve vozače, kao što možete da vidite. Evo, slika i prilika našeg nedeljnog jutra. Dakle, Brankov most je potpuno prazan, svega nekoliko automobila na ulicama Beograda. Zaista lepa slika za sve one vozače, svi to dobro znaju. Evo, ja čak kada sam dolazio jutros na posao, Milina je bila voziti. Da, ti beše dolaziš preko Pančevačkog mosta. Preko Pančevačkog mosta. A evo, most Gazela je potpuno prazan. Znamo da je uvijek problematičan i da je kritična tačka za sve Beograđane. Milina vide. Priključenje na Gazelu prazno i oba pravca i ka Novom Beogradu i ka centru grada, oba pravca su potpuno prazna. Što se tiče autokomanda, ne znam ni da li ima potrebe da izveštam sve, ali zaista lepa slika. Autokomanda također je potpuno prazna. I smer ka, rekao bih, komandi i stadionima, Zvezdi i Partizana, i smer ka hramu Svetog Save, potpuno su rasterećeni, prelepa slika, lepo vreme, vidi se na kamerama da je zaista lepo vreme. Evo ga, Trg Nikole Pašića, glavni semafor koji se nalazi ovde, zna da bude u problemu, za sada naravno nije, opet 7 i 8 je, nikad se ne zna to kod našeg naroda, to se nikad ne zna, ali očekujemo da nedelja, odnosno ne očekujemo da nedelja bude gužva. I autoput, za sve one koji idu iz grada ili dolaze u grad, je potpuno prazan. Što znači da, eto, slobodno popijete kafu, poslušate i pogledate prvi info, sednete u kole i odete negde sa porodicom na ručak. Što se tiče samo kvaliteta vazduha, kvalitet vazduha na teritoriji Beograda je ovoga jutra odličan. Zaista, opet, lepa informacija, svakako. Ostala mesta u našem gradu su... zelene se, da mogu reći da je vazduh odličan i da na nekoliko mesta možemo da vidimo da je kvalitet vazduha dobar. Što znači da imamo tri dobre informacije. Jedna je svakako da je temperatura odgovarajuća, lepa i da se očekuje lepo vreme. Druga je da nema gužve i treća je da je kvalitet vazduha dobar. I kao što je Miloš rekao, ništa vas onda ne sprečava, ali uz napomenu kad mi završimo naš jutarnji program, da možda odete negde van grada, a kakva je situacija širom zemlje, tu su naši prijatelji iz Automoto Saveza Srbije. Iz Automoto Saveza Srbije. Pojačan intenzitet saobraćaja očekujemo u popodnevnim časovima zbog završetka vikenda, a kada na prilazima gradovima, ali i na onim deonicama na kojima se izvode radovi, može dolaziti do usporenije vožnje. Poštujte postavljenu signalizaciju i ne ulazite u rizična preticanja. Na redu su informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Danas od 8 časova počinju radovi na rekonstrukciji kolovoza na kraku Novi Sad-Subotica i kraku Beograd-Novi Sad na petlji Novi Sad-Sever. Za saobraćaj je zatvoren krak prema Subotici u smeru Novi Sad-Subotica od semafora na Bulevaru Evrope prema Subotici i krak prema Bulevaru Evrope u smeru Beograd-Novi Sad.
Alternativni pravac za Suboticu je obilazak preko petlje Novi Sad centar. Alternativni pravac za Novi Sad je isključenje na petlji Novi Sad centar, jer isključenje na petlji Novi Sad sever nije moguće. Privremeno je zatvorena naplatna stanica Smederevo jug, a zbog radova koji se izvode na autoputu u blizini petlje Pojate zatvorene su preticajne trake u oba smera, dok su u smeru ka Nišu vozna i zaustavna sužene kod isključenja Pojate, gdje je i brzina ograničena na 60 km na čas. Vrše se radovi i na nadvožnjaku iznad autoputa između Velike Plane i Lapova, tu su zatvorene vozne i zaustavne trake u oba smera, a saobraćaj se na nadvožnjaku odvija na izmeničnim propuštanjem. U toku su radovi na popravci mosta na petlji Ćuprija u smeru ka Beogradu, zbog toga je zatvorena zaustavna traka u dužini od 500 metara. A zbog radova je obustavljen saobraćaj na obilaznici oko Požarevca ka Velikom Gradištu. Koristi se obilazni put koji vodi preko Salakovca i Bratince. Podsećamo i na aktuelnu obustavu saobraćaja zbog radova na regionalnom putu od petlje Takovo do Gornjeg Milanovca. Na magistralnom putu Požega-Kosjerić vrši se obustava saobraćaja i to u dva termina od 9.30 do 12 i od 13 do 15.30. Na našim graničnim prijelazima, prema posljednjim informacijama koje smo dobili ovog jutra od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima trenutno zadržavanja nisu duža od 15 minuta. Automoto Savez Srbije svim vozačima želi srećan put. Hvala kolegama iz Automoto Saveza. Rekli bi se i tamo situacija zaista dobra za ovu našu nedjelju, odnosno za kraj nedjelja, početak nove. Vreme da se iz Beograda preselimo na drugu lokaciju. Tako je, selimo se i u Kragujevac. Malo smo bili Beograd, Čačak, ajmo sada Kragujevac. Dobro jutro želimo našem kolegi Srđanu Stošiću. Srđane, dobro jutro, da li se čujemo? Šta se dešava u Kragujevcu ovog jutra? Dobro jutro. Dobro jutro, lepo pozdrav svima u studiju, svim našim gledalcima iz Kragujevca. Ovdje je prijatnih 17 stepeni, dakle nisu meteorolozi najavili kišu, što je uobičajeno, jer kiša naravno zaobilazi Kragujevac. Dan je dakle idealan da se potroši neko prijatno vreme u prirodi i da se recimo napune baterije za sutrašnji početak nove radne nedelje. Meni će to punjenje baterija biti preko potrebno, obzirom da je juče bilo zaista dosta događaja koje u Kragujevcu valjalo ispratiti, pa ću vam ja prepričati. Eto, samo nekoliko detalja. Selo Grbice, 15 km zapadno od Kragujevca, treća organizovana kosidba po redu pod pokroviteljstvom grada Kragujevca. Jedna fenomenalna manifestacija koja raste iz godine u godinu i prosto je fantastično vidjeti ogroman broj mladih ljudi koji su u narodnim nošnjama i sve to nekako izgledalo kao otprilike da nas je neki vremeplov prebacio u neku Šumadiju 19. veka. Bilo je 15 pevačkih grupa, gosti su došli čak iz Sjenice, dakle iz, sa Zlatibora, iz Republike Srpske, bilo je fenomenalno. Onda prvo odatle valjalo je otići na koncert Marije Šerifović u Halu Jezero, koja je bila ispunjena do zadnjeg mesta. Marija je dala sve od sebe, kako i dolikuje, obzirom da je ona rođena Kragujevčanka, i da u samoj publici je imala jako puno ljudi koje naravno i lično poznaje, i uvijek u takvim situacijama treba dodati malo više neke pozitivne energije i malo više snage da sve ispadne kako treba. I na kraju šlag na tortu, kasno sinoć na trgu Radomira Putnika, navijači Radničkog 1923, za svoje ljubimce organizovali su svečani doček. Fudbaleri Radničkog su u svojoj stogodišnjoj istoriji ove godine prvi put izborili plasman u evropsko fudbalsko takmičenje. Oni su ovu sezonu počeli s ambicijom da jednostavno ostanu u ligi. Međutim, Feđa Dudić, šef struke, sa momcima uspio da napravi fudbalsku magiju, tako da Kragujevčani sljedeće godine igraju elitni evropski fudbal. Kragujevac, vidimo da vi niste spavali, brojna dešavanja i dobar provod je bio. Dobro je, dobro, ali sada idemo polako malo tu neko obližnje izletište i kao što rekli, pune se baterije, idemo sutra sve ispočetka. Tako je, lepe informacije što se tiče vremena i što se tiče vesti iz sporta. Da li možemo da napravimo neku prognozu možda, Srđane? U kom smislu prognozu? Vremensku ili prognozu šta će Radnički u smislu, da u smislu rezultata između Radničkog i protivnika? Pa da vam kažem, ako bude ona standardna, ona uobičajena rečenica, ako se prenese zaista u zbilju, u realnost, da se ostavi srce na terenu, i ima šanse da Radnički napravi neki rezultat koji će se duže pamtiti. Dobro. Mi želimo sportsku sreću Radničkom, a vama hvala. Se zahvaljujemo svakako novom uključenju i vidimo se naredni dan u nekom narednom uključenju. Tako je, hvala vama, prijatno. Hvala, doviđenja.
Eto, reklo bi se za sada sve su najprve informacije. Da, pravi smo vesnici nedelje. Ja se s tobom potpuno slažem. E sada, da li će nam sve te iste lepe, a ja znam da hoće informacije doneti naš kolega Mirko Milaš, u pitanje je dečje odrastanje koje je na prvom mjestu u našem društvu, a opština Vračar se potrudila da uradi što šta po tom pitanju. Upravo te nam informacije donosi naš kolega Mirko Milaš sa njegovim sagovornikom ovoga jutra. Mirko, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, tako je Miloše, dobro jutro Jovana, dobro jutro Miloše, još jednom iz gradske opštine Vračar. Tako da, kao što ste rekli, jedan divan projekat je u pitanju, o kom će nam nešto više reći član veća Marko Ivetić. Samo da napomenemo da je ovo za sve Vračarce napravljeno tokom narednih 6 meseci. Ovaj projekat će biti predstavljen društvu i jako je bitno da vodimo računa o mališanima. Dobro jutro i hvala što govorite za televiziju Informer. Dobro jutro, došli u opštinu Vračar, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kažite nam nešto više o predstavljenom projektu Zdrav i pravila razvoja malih Vračaraca. Ovo je projekat na koji smo kao upravo veoma ponosni. Mi tretiramo 1100 i više od 1100 dece. Više od 1100 dece tretiramo na mentalne i druge smetnje u razvoju. Koliko se mališana prijavilo na ovaj projekat? 1100 od mogućih 1600. Kažite nam šta se oni mogu od da rade? Pazite, sad smo u fazi vršenja testiranja. Znači, mi sad vršimo testiranje nad svom tom decom. Da, koje su to testiranje? Testiraju ih somatopedi, logopedi i defektolozi. Dakle, oni će raditi sa njima da ispravljaju njihov govor, da budu što bolja verzija sebe, ali tako? Tako je, da. I da se utvrde da li postoje neke smetnje, što je jedna od najvažnijih stvari u ovom projektu. Kažete nam samo još šta je još od tih, ajde da kažemo, projekata, šta oni još mogu da rade na ovoj opštini i šta je to, koji tim lekara je sve sa njima? Somatopedi, logopedi i defektolozi. Dobro, a koliko će trajati sam ovaj projekat? 6 meseci traje projekat. 6 meseci. Kažete nam nešto više, vi ste organizovali sve ovo, koliko je bilo neophodno energije i truda da se to organizuje? Pa u saradnji sa predškolskom ustanovom Vračar i sa Resursnim centrom za specijalnu edukaciju bilo je potrebno dosta truda da ovo radimo, međutim jako smo zadovoljni sa rezultatima, brojke su jako impozantne i mislim da je ovo jako dobra stvar. Koliko dece se prijavilo? Kažem, 1100. A koliko ima dece na ovoj opštini? Moguće dece koji su mogli se prijaviti, 1600. Znači, to je ozbiljan broj. Ozbiljan, impozantna brojka, da. Hvala vam što ste izvolili vreme i govorili za televiziju Informer. Da, poštovani gledalci, kao što ste i čuli od Marka, veliki broj dece se prijavio. Svakako, lepa stvar koju opština Vračar radi. Deca će imati prilike da isprave svoje govorne mane ukoliko ih imaju, da rade na sebi narednih 6 meseci. Dakle, stvarno jedna lepa stvar što se tiče ove opštine. Toliko za uključenje. Miloša, Jovana. Mirko, imam samo jedno pitanje za tebe i gospodina Marka. Nećeš mi zameriti ako te nisam lepo razumeo, odnosno treba nam informacija da li se i šta se u narednom periodu može očekivati od opštine Vračar, da li spremaju neke programe za mlađe, za starije, pošto znamo da su opština koja apsolutno ide u hodu sa vremenom i koja jako brzo napreduje. Šta ste još pripremili, pitate, iz studije kao opština Vračar za vaše građane? Pa imamo dosta projekata, imamo privredne bazare, naše društvene delatnosti su zaista na maksimalnom nivou. Mi se baš brinemo o svojim građanima i pazimo na njihove potrebe, zaista. Šta ste pripremili za starije građane? Za starije građane imamo izlete, znači od novembra na ovamo preko 1000 građana smo odveli na besplatne izlete na nekoliko destinacija na Srbiji. Kao na primjer koji? Fruška Gora, Manastir Krušedol, Golubac, Aranđelovac, Oplenac. Imamo zaista bogatu ponudu i građani su jako zainteresovani za to. A šta imamo za srednje dobi? Da li imamo neke akcije za roditelje mališana? Imamo, naravno, imamo različite radionice, edukacije. Dosta toga možete vidjeti na našem sajtu. Znači, zaista imamo bogate društvene delatnosti. Baš se brinemo o tome. Hvala vam. Miloše, studija. Da, hvala na odgovoru. To je ono što sam negdje htio da čujem. Znači, apsolutno su planirani programi od onih najmlađih do onih najstarijih. Drago nam je da to čujemo. Da se ni jedna karika u našem društvu apsolutno ne zapostavi. Mirko, hvala ti na ovom uključenju. Hvala gospodinu Marku. Vidimo se u narednom uključenju. Nastavljamo dalje.
Da, čuli smo da grad zaista brine i o najmlađima, ali brine i o starijim građanima Beograda i svakako i Ministarstvo zdravlja brine o svima nama. Naime, evo da pozovemo sve građane širom Srbije, jer više od 200 zdravstvenih ustanova danas se od 8 do 17 časova održavaju preventivni pregledi, jer prevencija je pola zdravlja, kako mi svi to volimo da kažemo, a i zaista jeste. I ono što svi građani, bilo da imate zdravstveno osiguranje ili nemate, možete da proverite krvnu sliku, izmerite krvni pritisak, uradite hormone štitne žlezde, uradite pulmološki pregled i, kažu Ministarstvo zdravlja takođe, možete da uradite i tumor marker prostate. Ono što je sjajno ove nedelje, a u istom periodu od 8 do 17 časova, što će u svim zdravstvenim ustanovama biti organizovani i fizijatrijski pregledi dece, školskog i predškolskog uzrasta. Zaista sjajne vesti za građane. Dakle, zdravstvo donosi sve i tu treba biti korak s vremenom. To je negdje najbitnije. Preventiva je nekad znači više nego kada se to postoje i dijagnostiku i izleči, više od 200 zdravstvenih ustanova. Tako je, od 8 do 17 časova besplatni preventivni pregledi, imate vremena, lep je dan, nema gužve, zdravlje nema cenu. Eto šanse i prilike da svako ode i pregleda se, eto čisto, kako kaže naš narod, reda radi. Reda radi, tako je. Dobro, idemo dalje. Došlo je vreme za prelistavanje za našeg kolegu, neću reći množinu ako se ne varam, a sa nama je ovo jutro Pavle Ivković u kolegijumu. Pavle, dobro jutro. Dobro jutro, kolege. Kako si, Pavle, jesi dobro nedelje, jesi se naspavao, lep je dan, kakvog si raspoloženja? Pa ćete ovako, dan je super, nisam se naspavao, ali sam dobro raspoložen. S obzirom da radim sa vama, odlično mi je. E, dobro, drago nam je da to čujemo, nama je takođe dobro kada si ti u kolegijumu, možemo pričati kako, zapamtio sam jednom, od Dragana Mirković do Hronike, sa tobom može se... Tačno, tako. Dobro, Pavle, počet ćemo svakako, evo, ja imam u rukama Blic, nedeljni, pa ćemo ići redom, iščitat ćemo kratko naslove, pa ćemo se zadržati na priči na kojoj postoji potreba za to. Što se tiče Blica za ovo jutro, glavna priča i glavna strana, koliko koštaju nekretnine u Beogradu? Gde god da staneš, raste cena kvadrata. Kupci i dalje spremni da plate više, ako će na atraktivnoj lokaciji dobiti najbolji sadržaj, kažu na specijalizovanom portalu nekretnine.rs. E, ovo je interesantno. Mislili smo da su cene nekako malo pale, s obzirom da znamo svi, pratili smo da su skočile zbog globalne situacije i rata u Ukrajini, odnosno vojne operacije, nakon nereda u Gazi, nakon svih tih nekih, kako bih rekao, sankcija Evropi, nekretnine su skočile, ali i dalje, boga mi, skaču cene. Interesantna stvar. Što se tiče politike za ovo jutro, politika nam donosi sledeće. Tema nedelje, završnica izborne trke za Evropski parlament. Briselske igre prestola, tome ćemo svakako posvetiti malo pažnju, ali eto, čisto lakše nam je da iščitamo prvo naslove pa da se posvetimo ponosom svakoj priči. Što se tiče kurira, kurir nam donosi sledeće. Danas je nedelja, 26. maj. Misteriozni nestanak, a gde je Danka? Dva meseca prošla od ubistva devojčice iz Bora, tela i dalje nema. Dakle, to je glavna priča. Zatim imamo jednu priču ovako. Predizborni skup u Čačku, Vučić kaže Srbiju nikome i ni za šta nećemo dati. Imamo jedan interesantan intervju Nenada Nešića, ministra bezbednosti BiH. Samo jaka Srbija, snažan je garant očuvanja Republike Srpske. I, izvini, sad je ona, previše sam ti vremena ukrao, neće se ti naljutiti na mene. I što se tiče Srpskog telegrafa, posle Njujorka ništa više neće biti isto. Vučić među liderima novog sveta. Eto, to je to što se tiče novina kod mene. Da li imaš ti baš što možemo? Odlično, imam, da, ako može, malo naslovi za mene, ali uglavnom to su isti naslovi. Današnji Alo donosi Vučićeva snažna poruka s predizbornog skupa u Čačku. Za nas je Srbija sve. I to je tema svakako kojom ćemo se baviti tokom ove emisije. Takođe, Alo donosi Kurtijev pakleni plan. Bezumnik izmišlja genocid na takozvanu Kosovu i traži rezoluciju. Sarajevska influencerka, piše današnji Alo, razbesnela fanove. Zabranite joj ulazak u Srbiju, naime Erna Saljević. Deli sramne komentare o Srebrenici. Kao što je Miloš rekao, to će biti tema o kojoj ćemo pričati sa našim današnjim gostima. Imam i večernje novosti kod sebe, nije Miloš sve uzeo za sebe. Večernje novosti takođe glavna najava, veza Haškog suda, NATO i Ujedinjene nacije. Pali kući iz 90-ih, opet žele da Balkan bukne. Predsjednik Vučić je poručio Čačka, Srbije je naš zavet, nikome je ne damo. I u večernje novosti takođe donose i intervju sa Arnom Gujonom, za zapad srpske žrtve ne postoje
I, nažalost, kao što smo rekli, to je tema koja puni već danima sve naslovne strane i portale. Da. Pavle, od čega početi? Interesantne teme. Zaista, svakako se moramo osvrnuti na ovo sve što se desilo prethodna tri dana. I evo, kada smo kod tog mitinga juče u Čačku, danas da ponovimo, rekli naša koleginica Dragana Ćendić, biće ga i u Valjevu. Pratit ćemo iz minuta u minut. Izveštavaće nas upravo ona, naša koleginica Dragana Ćendić. Pavle, moje pitanje za tebe. Iđi ću malo onako mekšim putem. A negde se i tiče malo politike. Čitajući juče i gledajući društvene mreže, sigurno si ispratio, došlo je do nekog konflikta između Severine i Jelene, je li tako? Jeste. O čemu se tu ukratko radi? Nisam stigao sve da ispratim, ali o čemu se radi? Vidio sam da je podvučena politika po to, ne od strane Jelene, nego od strane Severine. Pa, podvučena politika da Severine, u suštini, ona je više puta govorila i pisala o tome kako su Srbi genocidan narod. A svi znamo da je ona svoju karijeru započela u Srbiji i koliko je poznata u Srbiji, koliko je novca zaradila u Srbiji i koliko je poštovana. U Srbiji čak je bila i udata za našeg čoveka. I onda je ona se nešto dopisivala sa Duškom, Jeleninim mužem. On je nju pozvao na neku jahtu. Pitam se što. I onda je, koliko sam upućen, Jelena njoj uzvratila i rekla da nema veze to što se ona dopisuje sa njenim mužem, to je u suštini ne zanima, ali zanima ovaj drugi deo gde je ona rekla da su Srbi genocidan narod, a njeno dete ima srpske korene. Tako da je ona tu, ajde tako da kažem, uslovno rečeno, žigosala i svoje dete. Tako da Jelena Krlauša, ona je poznata po tome da nema dlake na jeziku i da je onako žestoka po tom pitanju, iako joj je odgovorila, lepo joj je odgovorila i svi koji ne poštuju Srbe nemaju šta da tražu u Srbiji. Po meni. Ako si već ovdje došla, godinama si tu, Srbija ti je dala apsolutno svu slobodu, kao što svima dajemo svu slobodu, poštuj to, ceni. Ceni te ljude koji ti dolaze na te nastupe, od kojih živiš i od kojih hleb kupuješ sebi. Da. Spomenuo sam opet to, taj vest bila juče ili prekjuče, da ne pogrešim da li je juče ili prekjuče, ali vidim da Srpski Telegraf prenosi i danas, odnosno jutros, u donjem levom uglu baš postavila na svoje mesto, Krleuša oduvala Severinu, bednice bez časti i bez obraza. To nam piše i donosi Srpski Telegraf. Tako da verovatno će se pričati dalje o tome, jer Jelena zna dobro da digne prašinu kada su te... Pa naravno, Jelena zna da digne prašinu, sad da li nju ljudi vole ili ne vole tamo vamo, ali što se tiče generalno Srbije, ona je baš patriota. Jeste. I drago mi je zbog toga i treba da bude patriota i svi treba da volimo svoju zemlju. Tako da Jelena ožeži po Severini, uopšte mi nije žao. Da, da, da. Uopšte. Da, ona je poznata, ono, bez dlake na jeziku, što se kaže u našem narodu, da. Pavle, dajem tebi za pravo da biraš drugu vest. Ajmo, samo mi recite odakle biste da krenemo. Ajmo, možemo od ovog mitinga u Čačku, pa ćemo otići u Valjevo, ali možemo se dotaći na kraju iz spoljne politike. Naravno, vidim da ima i dalje u naslovima. Da. Evo ovako, što se tiče Čačka, juče u 12 sati počeo miting gde je predsednik Srbije Aleksandar Vučić onako razgovarao sa građanima, iznao sve planove za Čačak, za Moravički okrug. Iznao je to da, tačnije rekao ljudima, napravili su, kao da kažemo, reviziju svega onoga što je Srpska napredna stranka uradila u ovom delu Srbije. Ljudi su naravno to podržali. Uz njega je naravno bio i Ivica Dačić i naravno ostali lideri Srpske napredne stranke. Gde god, a i tako ću joj kažem, gde god se pojavi Vučić u kojoj god hali da organizuje miting, to bude krca, to bude puno. Eto, ono što takođe, da podsjetimo ljude da je sledeće nedelje, znači tačno za 7 dana su izbori u Beogradu i da u suštini jedino Srpska napredna stranka ima neku kampanju, što je normalno. Da, izbori su, Boga mi, sve bliži i bliži. Ja nisam primetio da, a pratimo, naravno radimo to svakodnevno, svi ovde mi, nisam primetio da se drugi trude da prosto prave te mitinge, skupove i da rade tu kampanju. Nisam primetio svakog. Da, oni ne prave skupove. Evo, na primjer, zbog čega mi imamo na našem portalu, samo da nađem vest da ljudi mogu da vide kod nas na ekranu. Đilas je otvoreno rekao da apsolutno opozicija nema šanse. Pazite, kada je Đilas otvoreno rekao. Znači, sad video je da je, što bismo mi rekli, Srbi doteralo cara do duvara. I shvatio je kakvi će rezultati izbora da budu. I čovek je javno na televiziji izneo to da oni nemaju šanse apsolutno nigde. Čak su rekli, neke istraživanja su pokazala da imaju, na primjer, šanse da pobede u Nišu.
neke šanse. Ali oni neće izaći tamo. Dobro. I u suštini, da, hteo bih da napomenem Savo Manojlović. Svi znamo, on što ne želi neke stvari. Pre neki dan smo ga svi imitirali. Čovek je, igrom slučaja, jako sam novinar Hronike, pratim donekle politiku. Pričao je o fantomskim biračima, to je bila prva stavka u decembru mesecu. Sada su izmislili fantomske liste na teritoriji opštine Zemun. Igrom slučaja, sve te liste koje njima navodno nisu poznate, sve su to one male liste ljudi koji konstantno izlaze na izbore i nekako, što se kaže, iza kulisa se bore za Zemun. To su ono lokal patriote. A igrom slučaja, znam i to da Skupština u Zemunu ima 57 odborničkih mesta, Savo Manojlović je prijavio 22. Dobro. Tako da on da dobije 60% podrške građana, on ne može da preuzme vlast. A tu se pojavile i neke liste gde su onako na lista mama, tata, brat, sestra, tako porodične. I to, znači, počeli su i to da izmišljaju. Igrom slučaja, sve te liste za koje oni kažu da su fantomske, su u suštini neke male grupe ljudi koje takođe imaju neku podršku neke grupe građana. I što je karakteristično, oni te grupe manje prođu cenzus, ali ovi ne. Da, ali evo, čuli smo malo čas i našu koleginicu Draganu Ćendić, gde se u tom zapadnom delu, odnosno u Čačku, pojavljaju neki strani, kako bih rekao, finansijer ili investitor, kako god mogu da to nekako sprovedem kroz reči, koji pokušava da poremeti tu neku stabilnost i taj neki čvrst odnos i dobar kada se tiče samog Čačke, grada Čačka. Tako da, razni faktori se koriste, sad je taj deo, malo ima i prljave te kampanje, kako to naš narod kaže. Ja sam gledao juče i naravno naš program i pratio, vidio sam šta se desilo i sa našom koleginicom Brankom, koja je napadnuta na, ako se ne varam, na Novom Beogradu, je li tako? Jeste, mislim da je 62. blok u pitanju, da. Da, kada je ona žena koja totalno ima neko ponašanje koje ne priliči jednoj ženi, ni čak ni muškarcu, ali ni ženi, kada sa onom... Apsolutno. Nije štangla, zato što je štangla metalna, ali sa onom drvenom nekom polugredom nekom pokušava da sruši prosto ono što se stavi kada kreću radovi ili treba da krenu radovi, stavi se apsolutno plan nečega i šta će biti planirano na toj parceli. Naša koleginica je tamo bila, da je napadnut naš kamerman Branka. Video sam da je izveđen i izveštaj, zato što je Branka kasnije otišla u hitnu pomoć, jer je napadnut pokušanje, pokušala je ta devojka, vidi se, odnosno žena, da otme telefon, napada naše kamermana. Zaista... Čak je napali predsednika opštine. Da, čak je napali predsednika opštine, što je zaista... Skandalozno ponašanje građana ovog grada. Vidite ovo, kolege, ovo vam je upravo ono njihovo, što bi oni rekli, nasilje protiv Srbije. Tako je. Ne, ne, ovo stvarno nekako, mislim, svi koji su sa Novog Beograda dobro znaju da je to jedna od najvećih, ako ne i najveća opština na našoj teritoriji, a fale vrtić, mislim, prosto lično ja, to je moj subjektivno osjećaj, da ne znam u čemu je problem da vrtića bude na toj prosto opštini i naravno treba to da se radi, ali ovo ponašanje, ovo je... Ne priliči apsolutno nikome, ali eto, imali smo prilike i da vidimo to. Dakle, stvarno, nešto nedopustivo i na ovo se mora reagovati. Jeste, ali ovo baš upravo to što si rekao, ne znam zbog čega im smetaju, zbog čega im smeta vrtić. Pa smeta, zato što se gradi vrtić, zato što će tu taj vrtić ići dosta dece i roditeljima će biti lakše i sve, a to njima ne odgovara, opozicija ne odgovara, se bilo šta gradi. Da, njima ne odgovara ništa dobro i korisno za ovaj grad. Apsolutno, jer to vi dajete vrtić, svi znamo, hvala Bogu, deca se rađaju i rađaće se, potrebni su nam vrtići, zašto da se ne izgradi vrtić i da se neki drugi tamo vrtić malo oslobodi tog kapaciteta i bit će lakše svima. Ali čak i na ovom snimku koji ide dok mi pričamo sve vreme, vidi se da je prišao čovek koji je potpuni prolaznik na bicikli. Čovek koji, eto, samo da uporedimo mišljenje naroda, u tom smislu prolaznika, koji kaže toj ženi, već se prepire s njom, malo i psuju, ženo, šta radiš, da li si prosto pri svesti, da ne kažem da li si normalna, kako uopšte možeš raditi, kod je to tvoje, a u stvari to je i tvoje i moje. Čovek je lepo objasnio, ali džabe, nema tu nekog ovog efekta, vidimo da, ali dobro, nije nešto na šta ovaj narod, odnosno mi nekako nismo navikli, ali ja se svakako nadam da je naša koleginica, ovo je jako stresno, mogu zamisliti samo čak i za nas muškarce da si na takvom mestu, bez obzira što je žena,
nekako nije ni malo prijatno. Zaista, Branka je starija žena, žena u godinama i zaista nečuveno da se tako uopšte ponese neko prema. Naravno, mislim da se ne lažemo koliko god godina da imamo neprijatne situacije, da te neko napada zato što radiš svoj posao. Yes. Pritom ništa loše nisi uradio i sad ti neko dolazi tu sa nekom letvom, preti ti, otima tebi telefon, otima kamermanu, otima predsjednik opštine. Pritom, van svaki pameti. Pritom ovo nije bilo nikakvo kupljanje, nikakvo ništa, apsolutno ništa. Naša koleginica je odlašla da uzme samo izjavu od predsjednika opštine i da priča o tom novom vrtiću koji će biti urađen, u kojem će se raditi. I ova situacija koja je usledila dobrom namerom, a ona je samo radila, mislim, na našu Branku svoj posao. Ovo su dokoni ljudi, što se kaže, bilo je, prošlo je. Nadam se da se neće ponoviti i ovim putem pozdravljamo našu Branku. Nadam se da je dobro. Da. Mi isto, evo imamo koleginica, da ne bude da pričamo nešto što nije tačno, u prazno. Naša koleginica je otišla, pregledala se i evo vidite šta je dobila kao izveštaj od lekara nakon ovog tog incidenta koji se desio juče na Novom Beogradu. Eto, zaista onako, za ženu koja već ima godine neke zrele, ovo ne treba da se dešava ni jednoj apsolutno ženi, ni jednom muškarcu, a kamoli ne nekome koji radi samo svoj posao. Da, zamislite tek da je i dobila ovu letvu negdje u glavu, u telu, bilo gdje. Dobro je, ako može se reći, da je dobro što se ovako i završilo. Tako je, sreće u nesreći. Dobro, ništa, nastavljamo dalje, ajde, onako smo im posvetili previše pažnje, ali prosto se treba pričati o ome da do ovoga ne bi dolazilo. Naravno, moramo da pričamo o svim stvarima koje se dešavaju, mi smo barem poznati po tome da pričamo o svemu. Tako je. Zaista, zato nas ljudi voli, zato nas gledaju, ovoliko koliko nas gledaju. Ja vidim po ulici, kad se šetam, evo baš pre neki dan. Jel te prepoznaju ljudi? Da, prepoznaju mi ljudi, ja stojim na stanici i čovjek mi kaže, ideš na posao? Ja reku, da. Pozdravi se u Informeru, super ste, sjajni ste, gledam vas. Ja rekao, to mi je drago da čujem, stvarno da su ljudi zadovoljni kako radimo. Jer zaista ovo, mislim, ne ustajem džabe u 5 sati ujutru. Tako je. Tako da, ajmo da nastavimo dalje. Idemo dalje, ajmo dalje. Kratko, nema još mnogo vremena, prođemo još nešto pa idemo na gosta. Ajmo ovako, ja bih, da pređemo malo svet, kaže, Ukrajinci provalili laži Zelenskog. General ustao, to je general u penziji koji ustao protiv predsjednika i rekao mu je, poručio mu je da dođe na front, da siđe u rov i da kaže momcima u rovu da oni nemaju apsolutno nikakvih problema, pošto su se vojnici požalili da nemaju municije dovoljno, a Zelenski tvrdi da imaju. Tako da ga je ukrajinski bivši general Sergej Krivonos, poručujemo je da Zelenski lepo dođe, da siđe u rov sa vojnicima i da im kaže kako oni u stvari apsolutno nemaju nikakav problem. Da. Zelenski više nema nikakav legitimitet, zato što mu istekao. Ne, mislim, on je čovek koji će uraditi sve trenutno i sve i radi da bi ostao u svojoj fotelji. Da. Njemu je trenutno bitno samo ta njegova pozicija, njegova fotelja. Čak umešala se i Francusku u sve to i oni su isto, Macron je poručio da je to. Dobro. Da Zelenski također hoće malo da svoju foteljicu da zadrži. Ja, s obzirom da to čitam i pratim, izvini, neke prognoze su da će to biti okončano u oktobru mesecu, bar to kažu ovi analitičari i svetski i domaći, da će to biti gotovo u oktobru. Dobro, idemo dalje, šta imamo još? Idemo dalje, ovako ćemo sad, da, ajde, moram ću ovo, kaže, to jeste politika opet, ali šta ću, sve će svaliti na srpski narod, brutalna Zaharova, za posljedice rezolucije o Srebrnici bit će odgovoran Zapad. Zaharova je onako kipti i rekla je da u suštini da je Zapad kriv za ovo što se desilo u Americi. Svi, znači, proglašeni smo za genocidan narod. Pritom, svi znamo kakvo je glasanje bilo i da nije fair, zaista. Ali ono što na kraju dana što se kaže, mi Srbi smo svesni ko smo i šta smo i šta nas briga šta će tamo neki Zapad da nam kaže. Neka kaže što hoće. Ja se negde slažem sa tom. Nije lepo, svakako nije prijatno. Nije lepo, ali mislim da je čak malo ona sreća u nesreći, ako uvijek nešto trebamo gledati šta se desilo lepo. Mislim da su se Srbi bar malo ovim ujedinili. Bar malo im je sad već jasno sa kakvim silama se borimo. Da malte ne imamo većinu sa naše strane, apsolutno. Da smo nekako zastupali ne samo naš narod i našu zemlju, nego i one manje zemlje koje su isto trpele neke situacije kroz svoju istoriju koje su bile jako loše. Ali drago mi je da je glasno i jasno rečeno da je Srbija zemlja herojska prosto i da narod je nepokoriv. To mi je najdraže. Zaista smo ispali veliki. Čak su i neki strani mediji pisali da skoro nisu vidjeli takvu, da kažemo, protivnika kao našeg predsjednika koji se baš
onako svom snagom borio za nas, za Srbiju, za Srpsku, ali eto, šta je tu je, nastavljamo, Ana Brnabić je rekla da nastavljamo da se borimo i nastavit ćemo da se borimo. Srbija se uvek borila i nastavit će da se bori, nema stajanja. Da, slažem se, ja mislim da tako treba i da ostane i da bude. Imamo dalje još nešto? Ajmo ovako, kaže, ne podnosim Đokovića, Amerikanac mrzi Novaka i zna duše. To je američki novinar koji je pisao tekst o Novaku i kaže da ne može da mu ospori apsolutno njegov uspeh i to da je sjajan teniser i da sjajno igra, ali da se on jednostavno njemu ne sviđa zbog Federera i ne znam ja kojih sve tenisera koji on u stvari koju on voli i da zbog toga on mrzi Đokovića, jer zašto on stalno pobeđuje, zašto je prvi, zašto je najbolji. Imaju kod nas ljudi apsolutno ceo tekst. Moram da se nadovežem, malo da pređemo i na fudbal. Kaže, Dele je stigle do pobednika, to je sinoć bilo na Kalemegdanu. Oni su nakon pobede... Osvojili titulu, da. Da, osvojili su titulu u 37. kolu Super lige. Oni su krenuli od autokomande od stadiona Rajko Mitić do Kalemegdana. Tamo su organizovali binu na kojoj je pisalo šampioni i to je naravno krenulo slavlje. Jeste Beograd malo bio u kolapsu, ali Bože moj... Ljudi su pobedili, raduju. Ali bilo je lepo vidjeti, nije bilo nasilja, neprijatnih scena, zaista onako pravo prostalo. To je pravo navijanje, nema nasilja, nema ničega. Ljudi idu, pevaju, uživaju, meni je to stvarno super. I naravno, žurka se nastavila na Kalemegdanu. Da, ja mislim da je zaista lepo slike prilike. Bravo, završimo sportom. Tako je. Pavle, hvala ti najlepše što si bio sa nama ovo jutro, izdvojio vreme i ustao u 5 ujutru. Jako si lepo raspoložen i rekao sam ti više puta, uvijek je zadovoljstvo raditi s tobom. Hvala ti također. Hvala, Pavle, puno. Mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, danas je održao i pričao, odnosno posjetio Čačak, pardon, gdje je najavio nove velike investicije. Kao što je rekla naša koleginica Dragana Ćendić, Čačak će uskoro ležati na 4 autoputa, a najavio je mogućnost gradnje i novog stadiona u gradu na Moravi. Pa ajde da pogledamo prilog. Prva stanica posle Njujorka bila je Čačak, gde je predsednika Srbije Aleksandra Vučića dočekalo više hiljada ljudi. Čačak je u prvoj deceniji ovoga veka bio na kolenima. Srušile su ga NATO bombe, a dokrajčile neodgovorne vlasti koje su na doboš stavile slovima i brojkama 64 preduzeća. Ali sve se nestvarno promenilo za nepunih 10 godina. Došli su neki novi ljudi koji su napravili pravu industrijsku revoluciju. Umesto jedne nikle su dve industrijske zone, a biroji za nezaposlene ostali su prazni. Ja sam to rekao Milunu pre negde godinu i po dana. On će imati rezultate kakve nije imao ni jedan gradonačelnik u Čačku i teško da će ih ikada iko imati. Između ostalog, zahvaljujući ogromnoj podršci države Srbije. A država, kada je Čačak u pitanju, nije stezala kaiš. Sve se meri kilometrima autoputeva, moćnim fabričkim postrojenjima i gradnji kakvu Čačak odavno ne pamti. Naš semafor kaže da smo radili, gradili, izgradili. I na tome nestajemo. Izgradili smo i novu biblioteku. Izgradili smo i prvu fazu naučno-tehnološkog parka. Izgradili smo i bulevare, preko 320 naših sugrađana, zbrinuli trajno. Dve zgrade u gradu i seoska domaćinstva sa okućnicom na selu. 5 puta uvećali budžet za poljoprivredu. 3,5 puta budžet grada je veći sada nego pre 8 godina. Prosečna neto zarada je bila 307 eura. Danas je 702 i hoćemo više. I hoćemo i našim penzionerima, i našim radnicima, i našim seljacima. Radimo i gradimo za vas. Svaki čovjek nam je važan i bitan. Ne podcenjujemo nikoga. Pobeda na izborima je uslov da Srbija može da se odbrani i da se dalje razvija. Zato nam treba pobeda. Ne zbog trijumfa ili zbog pobede, nego zbog mogućnosti da se Srbija razvija dalje. Ono što je meni posebno bitno i posebno važno u Čačku, to je svakako da bez vaše podrške ne bi napravili prvi naučno-tehnološki park. Ne bi mogli da sredimo Ovčarsko-Kablarsku klisuru. Ne bi mogli da uložimo u naš Kablar. Zašto sam zadovoljan što se čak i ovakve divne stvari rade oko Čačka, koje ponekad izgledaju kao trošenje novca?
Zato što će to, plata je danas prosečna u Čačku 700 evra. Zaista nije dovoljno. E sada, da bi bila značajno veća, moramo da idemo sa dodatnim naučno-tehnološkim parkom. Moramo da idemo sa kapitalno-intenzivnim investicijama. Moramo da idemo sa razvojem i visokog turizma, dakle da dolaze oni koji mogu da potroše novac i koji će da imaju više novca da ga troše ovde u okolini Čačka. A ja ću da dam sve od sebe da razgovaram sa Sinišom, jer on ni sa kim drugim neće da razgovara, da pokušamo da uradimo u Čačku stadion. U utorak će u grad na Moravi predsednik Srbije zakopati kamen temeljac za još jednu moćnu fabriku koja stiže u Moravsku dolinu i zaposliće preko 1000 radnika. Živela Srbija! Dragana Ćendić, Informer televizija. Da, čuli smo našeg predsednika, a čućemo i šta kaže naš prvi gost za ovo jutro. Dobro jutro želimo Blaži Markoviću iz pokreta Novi ljudi, Nova snaga Srbije, a svakako sramno glasanje o još sramnijoj rezoluciji jeste tema o kojoj pričamo ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli nam još jedno. Kako ste ovo lepo rekli, naš predsednik, zaista je naš predsednik koji je, zaista se svi ponosimo sad i ovi i oni, svi se sada ponosimo šta je sve uradio za... A rekao sam ovde, vi ste mi rekli, jel tako beš ono, jeste vi sigurni da će to biti? Vidite kako sam siguran bio da će nas na neki način odbraniti od ovoga što je cela sila oko ovoga svega. Blažo, 84 države, 19 protiv, 68 uzdržanih. Hajde da malo iz drugog ugla napravimo. Verujem da je ljudima već odavno jasno da nema ni G od genocida nikakvog. To su pokazali kako mi kao zemlja, toko i ove ostali koji su stali na našu stranu. Da krenemo malo iz nekog drugog ugla. Možda od početka. Ajmo sam početak, bravo. Baš vam hvala što moramo malo neku genezu napraviti i svega. Znači, kad je kula pala Zvornika, to je bilo posle 10 dana, onda su muslimani iz Zvornika, Karakaja, Janje, Bjeljine i tako dalje, ne do 10 do 15 hiljada, otišli su, mirnim putem su otišli u Banju Koviljaču. Posle toga naša vlada je skoro 40 dana diplomatske bitke vodila sa mađarskom vladom da te ljude primi tamo na konak i tako dalje, po tim hotelima i tako dalje. Desi se posle 40 dana ti ljudi transportovali vozovima i naravno otišli su u Peštu. Sa mađarskom, dobro sam vas čuo. Za mađarsku. Znači, sve što vam govorim sada moramo da budemo konstruktivni, moramo da znamo, jer je sve vezano za Srebrenicu. Okay. Dakle, idemo sada, ja moram malo i da se podsjetim svega toga. Tada, zašto nam je tadašnji predsjednik Turske, Sulejman Demirel, pomoći će oko nekoj stvari, a to je da troškove koji su ti ljudi 10-15 hiljada u Mađarskoj tražili, znate, ništa nema za džabe. Mi smo jedini te ljude skoro 40 dana držali ovde kod nas na konak domaćinstvo u Srbiji te ljude, kad smo ih prebacili tamo, ništa im nismo naplatili, niti tražili da platimo. Znači, bili smo dobri domaćini, što se kaže. Međutim, kad odete u Mađarsku i kad odete tamo, oni nema tu ništa za džabe. Traže, naravno, novac od tih ljudi. Da. Zašto to? Posle Sulejman Demirel pritisak vrši na Aliju da bi Izetbegovića, da biste platili ti troškovi. Dakle, tadašnji glavni čovek iz Beča, Hasan Čengić, preko Raiffeisen banke, konačno plaća te troškove tim ljudima. Ti ljudi, ni jedan praktično, ti muškarci, žene, deca, niko se nije vratio vamo, svi su otišli za Nemačku. Kako koji u Nemačku, sve zavisi gde i ko prima. Znači, ovo pamtimo Sulejmana za kasnije. Šta se dešava? Idemo sada već polako u Srebrenicu, šta se dešava. Tadašnji kapetan, a sadašnji predsednik vlade, Radovan Višković, koji je bio običan kapetan, verujte mi, za pozadinske poslove, dobio naređenje po ceni svog života da 200 autobusa pripremi za 10.000 žena, dece i starijih muškaraca da bi se prebacili u Bosnu, odnosno u federaciju, je li tako? Uzmite da besni rat,
da nema delova, da nema autobusa, da nema nafte, da nema ništa. Je li tako? Da, da. Kako on to stvara? On čovjek ne spava. Vinko Pandurević, koji je dobio naređenje od generala Mladića da mora za jedan dan da se otvori, znači da se otvori bukvalno kanal gde će ti ljudi da prođu, put da se obezbedi, da ni jedan metak ne sme da opali. Vinko je često kod nas ovde. Tada smo mi bili slabi. Mi smo bili tada slabi kad moramo da povučemo sve i da otvorimo. Muslimanska vojska njih ne zanima, mogli su ladno da pređe ovamo i da krenu oni u probu. Da. Blažo, izvinjam se što vas prekidam, javljaju kolege, idemo samo kratko na malu pauzu, svega minut nešto i vraćamo se u studiju. Da, da. Da, evo, vraćamo se u studiju i nastavljamo. Izvinjam se što sam vas prekinuo. Naravno, sve mora, vi od toga živite, televizije žive od marketinga i tako dalje. Dakle, sad uzmimo ovde, nema delova, nema ništa. Sadašnji predsjednik Vlade Višković, koga osuđuju da je i on genocidan, pomaže tim narodom, dovodi rizik cele srpske vojske, dovodi Republike Srpske vojske, dovodi rizik, zajedno sa Pandurićem, sa generalom Mladićem, da bi oslabili kompletnu vojsku. Nema nafte. Vadi se iz tenkova nafte. Znači, to više nije oružje, nego je obično gvožđe. Kapiram. Bez goriva. I to su radili da bi prebacili sa 200 autobusa, prebacili ih tamo. Probleme su pravili oni tamo kad smo ih prebacili da se ti ljudi vrate, obični šoferi da se vrate. E sada, šta ćemo sa 3.500 vojnika Republike Srpske? Muslimanske vojske, koji se nisu trebali predati tamo, nego su bežali preko Drine. Da ne bi se podavili, granična policija Srbije, vojska Republike Srbije, čamcima i prebacuju sve. Moram ovo da samo znam gde i tačno prebacuju, jer šta je poenta? Poenta i prebacuju na Tari, i tu i drže skoro 3 meseca jedno mesto na Tari i tu i drže 3 meseca i gostimo te sve vojnike. Znamo da su oni bili vojnici, znamo da su pucali na srpski živalj, sve znamo. Prebacujemo tišini, tražimo od Mađarske da te ljude prime. Neće da se vrate u Bosnu, neće da se vrate preko Hrvatske, neće da se vrate nikom, nego žele da idu u Mađarsku. Iz Mađarske svi 3.500 ljudi trebaju da ide tamo. Ali je zapelo, nije plaćeno ono 15-20.000 muslimana koji su na početku. I tu je bilo skoro 3 do 5 meseci tadašnja vlada naša vodi bitku. E sada idemo do Demirela, beše Sulejman Demireli, interveniše tada kod Alije Izetbegovića da se plati ti 10, 15 ili 20 hiljada već troškova tih ljudi, da bi došli ti posle 4 meseca, mislim da dolaze u Peštu i konačno tamo idu. I iskreno da vam kažem, ovaj narod, taj narod, ako sada, naravno da se boje da priznaju ovo što je uradili Srbi sve za njih i za te vojnike, jednog dana će pred Allahom da svedoče. U svakom slučaju. Ja mislim da su i oni negde svesni, ali to je neka viša sila. Srešće se kad tad, oni znaju dobro. Oni znaju dobro da smo mi jedan domaćinski narod i da nismo ubice i da nismo genocid. E sada, postavlja se pitanje zašto jedina u regionu Mađarska je bila protiv. Jesam sve objasnio zašto je bila protiv. Da, da, i tada je bilo, znači, odnosno... Zato što znaju da mi nismo genocidan narod, zato što oni znaju da smo mi to prebacivali, zato što smo te ljude gostili tamo, nismo uzimali račune, oni su za njih uzimali račune. Znači, nisu teli 3.500 ovih vojnika sposobni za pušku. Niko nije teo da se vrati u Bosnu. Nije teo Alijadi da plati, dogod nije Demiral iz Turske mu naredio da plate ovim ljudima i posle je platio ovima. Tražio je da se vrate u Bosnu. Nijedan se nije vratio. Da. Zašto? Da li vas je još neko iznenadio pozitivno ili negativno kad je u pitanju glasanje? Eto, kad smo se njega dotakli. Mislim, eto, kažete, Mađari su znali. Znali su i Crnogorci, pa su opet glasali. Vidite ovako, da vam ja kažem. Mi sada trebamo prema
kad se ovo sve malo smjere, strasti, mi trebamo da se okrenemo u ekonomiji. Prosto da se okrenemo u ekonomiji, da se okrenemo u tom okruženju. Ne trebamo mi gledati više šta je ko radio. Svako ima svoje razloge da je uradio. Za tu rezoluciju, ako pričamo o rezoluciji, je li tako? Za tu rezoluciju su pre 2 godine su oni doneli, još dok je bio Milo Đukanović i svi su je potpisali to. Tako da mi te sada ljude ne trebamo etiketirati. Trebamo se okrenuti ekonomiju. Ja mislim da mi nikad nismo ni smakli um sa te ekonomije, ali nekako nas stalno ometaju. Evo, terate me nešto da kažem ponovo, da ponavljam. Evo, molim samog predsjednika države, Aleksandra Vučića, da zamoli predsjednika Republike Srpske, Dodika, da ne donosi ishitrene odluke. Ajmo u glavu, Blažo, ajmo u glavu ovako. Da li mislim da može da bude nereda zbog te priče jedne ili druge strane? Neće biti nereda. Mislite da neće doći? Uveđen sam da neće biti nereda. Pa mi smo, na koga mislite nereda? Mislim generalno, na nas, znam da nama to stav nije. Ali na te odluke. Mislim da neće biti, mislim da će predsjednik naše države na jedan fin način pojasniti da sada nije tako vreme. Mi trebamo da imamo ovdje jedan, gde je Zlatko Lagumđija, jel, tadašnji vladi, on je bio u Portugalu zajedno sa Alijom Izetbegovićem, jel, gde su trebali da potpiše onaj deo Republike Srpske da se mirno odvaja, on nije teo tada potpiše i bio je uhapšen na Palama, on zajedno sa Alijom Izetbegovićem, Alijinom čerkom i obezbeđenjem. Tlaka je nije spasila i tako, nisu ništa uradili da bi posao dobrovoljačkoj organizirao i ubijao one vojnike. Eto što imamo o tome da kažem, on je jedan od tih koji je pravio rezoluciju, a zna dobro da plako je celu noć, držala se bolje čerka Alijina nego što se on držao. Ko misle, Zlatko? Zlatko, to je istina, može onda presvodeći. Znate, svi smo, nikoga nije ni pipno. A čekaj, da što je plakao? Što je plakao? Pa bojao se da ga ne ubiju. Pa počeo je već rat. Išao je Alija tamo u Portugaliju da se potpiše. Nije teo da potpiše da Republika Srpska tada mirno se povuče bez rata, bez ništa, da se podeli to i da se završi. On tad nije to teo da potpiše. Mnoge stvari vi ovdje ne znate, jer to mora da se pojavi. Reklo bi se da je sad najglasniji. Molim? Da. Reklo bi se da je sad najglasniji. Pa vidite, on je sad najglasniji, ali zaboravio opet na pažnju tadašnje kod generala. Ne mogu sad da se setim kog generala, to sad nije ni bitno. Gde mu je gostoprimstvo prišao i otišao i posle je on bio jedan organizator u Dobrovoljačkoj ulici gde su na one jadne vojnike pucano i tako dalje, gde smo išli to. Eto, šta hoću da vam kažem, to je istorija. Ako neće svedočiti ovdje, pred svojim Bogom će presvoditi. Da, sve da ima svoje negdje. Ja idem čist, svi idemo čist. Ali evo, kako sad živjeti danas dva entiteta? Kako živjeti sad Srbi i muslimani? Kako mogu, ili ti pravoslavci i muslimani, kako mogu živjeti kada su jedni i drugi proglasili genocid? Sada žive oni, piju zajedno u kafanama i ja sam pio... Mislite da ih ne dotiče? Ma iskreno da vam kažem, razgovaram s tim ljudima, to kak i neće... Vidite, to je dobro ako je tako. Razmišljaju političarima, pa vidite, ne bi nešto pričao ako ne poznajem nešto. Ja nikad ne dolazim u nekoj emisiji ako nešto nisam... To je dobro, to mi je i drago da je tako. Ja iskreno da vam kažem, ne izmišljam, niti čitam sa interneta. Ja razgovaram s ljudima, možda sam i doživljavao i ne doživljavao, to sad nije bitno, iskreno da vam kažem. Mi smo ovdje u Srbiji spremni. Znate kako je, dok je srpski vojnik, dok mu ne prebaciš prag. Znači, mi nikad nismo mi sami nikog napali. Uvek neko kad nam želi da nam prag otme i da nam ubija čelja. Znači, mi smo se, od kako znamo za sebe, od kako postoji Srbija, mi smo se branili. Nikad nismo želeli nešto da ne... I branili smo druge ljude. Doće, Boga mi, vreme da ćemo se zapitati i mi nekad. Ja sam mlad političar, ali već amator ili sindikalac kao u policiji, ali sam mlad, tek od oktobra meseca sam političar i pokušam. Mislim da će biti prostora i vremena da se postavljam za neka pitanja što su ovako ljudi jako glasni. I za Istru, nikad ne može se Istra zaboraviti. Italijani nikad neće priznati Istru da je Hrvatska. Ima dosta stvari. Pa pazite, možda ne žele ovi sadašnji političari da se na taj način ne toći. Ali doći, ne govorim ja jezikom mržnje.
nego jezikom onih naroda tamo. Idete u Istri, nisam ja čuo tamo nešto puno da govore jako puno italijanskim jezikom, znači onaj jezika ovde. Znači, uvek ima prostora da se vrati na tome. A, jel pazite, mislite da su se opametili, evo, mi bar ovde, Balkanci, da smo se opametili, ne, da nećemo Balkanci, zbog uticaja zapadnih sila da, da... Ne, ovo je prosto jedna priča, sad kad bi se ponovo nešto krenulo na rašparčavanje, to više nikome ne odgovara. Vide i Zapad sada šta su radili, što su toliko jednu veliku uplošćili su se vojno da nismo mi neka sila u toku vreme, ali smo bili toliko šuplje, isprepredano. Tada su možda pogrešile te bezbednostne službe, strane bezbednostne službe što su radili na tome. Jer, pazite, oni su drže silu. I danas oni sila. I rade šta god hoćemo. Evo imamo jednog državnika. Ja sam uvek rekao i ovde uvek stalno kažem. Mislim, ponavljam se već. Ajde, ovako ima jedno pitanje. Ne volim, samo da ovo kažem. Predsjednika ima ko da voli. Ja ga ne volim. Ali ga poštujem to što je uradio. Evo, šta mi treba više od ovoga? Da, ne, ne. Ja kad moga sina pitam, koji su svi preko 20 godina sada, sva moja deca, oni ništa ne osjećaju ovo. On njima to smešno, zašto? Pa znaju oni svi šta se radi ovde. Da, da. To je samo, to će i to devaluirati svugde. Šta su oni hteli? Vidjet ćemo jednog dana šta se to htelo. Da li je to upereno protiv Rusije, da li je to upereno ovo? Zašto? Što smo mi ljudi? A mi ako nekog poštujemo... Pazite, ne volimo mi nikoga, mi samo poštujemo nekako. Nas ljudi ti, Rusi, poštuju, Kinezi da nas poštuju. I mi ćemo njih dvostruko više vratiti. Tako i treba. A da ih volimo, šta će nove koga voli, imaju niko da voli. Blažo, zato što znam da govorite uvek ono što mislite. Dva minuta. Dobro mi je to što Blažo, ne ono gospodine, to me strašno. Evo, za ova dva minuta, koliko nam je ostalo do najnovijih vesti naše koleginice Lidije. Da, imam jedno pitanje. Volimo da probijam blokom, bar malo. Koja služba drži Milojka Spajić? Molim? Milojka Spajića. Koja služba drži Milojka? Da li postoje neki podaci ili neka informacija koju imate, koju mi ne znam? A ko je taj čovjek? Samo mi morate reći da mi pojasnite ko je taj Milojka Spajić. Dobro. Dobro. Mi reći? Ne, ne, mislim da dobro znate ko je, ali ako ne želite da kažete, to je u redu. Vidite da vam kažem jednu stvar. Nije on uopšte interesantan. Dobro. Meni su više interesantniji, ako se već vraćamo na neku drugu temu, kao bezbednjaku i tako, interesantni su ovi, ono što je bilo tema vaša, Mladenovac i ovaj Ribnikar. Njih dvoje su interesanti stranim službama i oni će najverovatnije da idu na njihovo psiholečenje, da im neće moći ovde adekvatne. Pazite ovo sada. Eto, ovo ja volim da informiram, da otkrivam. Ne znam zašto ste mi tako simpatični. I to rano jutro. Ali pazite. I onda će na kraju da oni, da njima se obezbedi lečenje u inostranstvu. I oni će zajedno, pošto su oba dvoje psihopate i tako izjavili, lepa biti jedan materijal za ubijanje ljudi po svetu. Jo, ne moramo da počnemo ovu nedelju lepo, lepo raspoloženi sa tim ubijanjem. Miloševo, pitanje vas je inspirisano. Ne, ne, ne. Naša tema je bila taka. A ko je taj, sada pričamo o domom... Ne, ja sam mislio Milojka, ali dobro, ne moramo. On je već, kako da vam kažem, davno već u nekim pozicijama nije uopšte interesantan da bude interesantan. Ali ja vam govorim ovo što će biti interesantnije. Jer pazite, ko što volim da kažem, u Srbiji se sve pamte do četvrtka i onda sve odo zabora. Zamislite za 3, 4 do 5 godina. Da, ovo se ne zaboravlja. Nećemo ni znati gde ćemo biti, šta ćemo raditi, nećemo ni znati kako se to vodi, taj postupak, gde je, šta je, odjedno samo inostranstvo, bit će neki redak u novinama. I onda će biti... Ja se nadam da tu bar grešite, ali svako vam hvala na vašem mišljenju. Ali vidite da vam kažem, a šta će biti ako ja ne grešim? Vidjet ćemo, vreme će pokazati. Ako odu u inostranstvu na lečenje, hoćete vi posle meni da se izvinjavate. Hoću. Ali kako ćete reći, pa vi Blaža nemate dokaze da se oni sad rade za neku službu. E pa dobro, morao. Vidite, ja verujem da... Vi novinari uvijek imate prostora da se izvučete. Ja verujem da vreme uvijek pokaže sve. Mene tražite dokaz. Ja ovo sve što sam pričao ovde, ovo su dokaze, za to ima dokaza. I pojasnili smo zašto je Mađarska rekla ne. Da, naš prijatelj sada i gospodin. Hvala im na to. Ali znaju oni to sve i meni je drago. I šta nam je osnovni cilj? Moramo isto da ovo kažem. Ajmo, moramo da završimo, čekaj vas kolegi. Ljudi iz Republike Srpske i ljudi ovde kod nas
da opadnu tenzije, to je najbitnije. Meni je bio cilj da skinemo ovu ljagu, da pojasnimo. Ja sam nekako glas naroda ovde rekao, ja nisam teo da pričam nešto široko po papirima, rekao ovaj, ne znam koje godine ovo. Ovo je ono što ljude vole. Ljude u Republici Srpskoj, ti ljudi koji žive sa, ko što govorim, naši Srbi s Kosova, žive sa ljudima, Albancima tamo, trebaju da imaju odlične komšinske odnose, imaju, stvaraju i neka neguju. Nama je ovde sa ovih pozicija da pomognemo da neguju, a ne da raspaljujemo mržnju i da se ljudi ubijaju. Hvala vam što ste hvala me pozvali. Hvala vam, ovo je sjajna poruka za gostovanje. Navikli smo da malo probijemo, ali sad nas već koleginica čeka. Nervozne, moramo da je ispoštavamo. Blažo, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam puno što ste me pozvali. Mi nastavljamo dalje, ista tema, ista meta, isto odsojanje sa novim gostom. Naš sledeći gost je politikolog Marko Šćepanović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala, rekla sam namerno ista tema, ista meta, isto odsojanje. Rezolucija o Srebrenici, sramno glasanje. Aktuelno, eto, i posle toliko dana. Šta vi kažete? Ja kažem da je to jedna velika bruka i sramota, pre svega Evropske unije, zemalja Kvinte, Amerike i svih ostalih zemalja zapadnih koje su podržale takvu jednu rezoluciju, da srpski narod za mene uopšte nije genocidan narod i da me jako pogodilo i razočaralo kao čoveka i kao Srbina iz Crne Gore to što je, nažalost, tu sramnu i bezočnu rezoluciju i Crna Gora podržala i glasala za nju. I zaista na to nemam nikakav komentar, zato što mi svi vrlo dobro znamo da mi nemamo nikog bližeg od Crnogoraca, da su srpski narod i crnogorski narod jedan te isti narod. I ako je neke ljude sada u Crnoj Gori izbacilo vreme i ako im je dalo vlast u ruke, oni nemaju pravo da izdaju čast, obraz, viteštvo, junaštvo, dostojanstvo Crne Gore, da jednostavno tako sraman zakon izglasaju, da je to jedna, zapravo jednu sramnu rezoluciju da podrže, da je to jedna velika bruka i sramota. Izvini, samo ubacit ću se. Ja ne vidim da je njih sramota. Da li ti misliš da je njih sramota? Konkretno ja, Milojka. Ja mislim da oni nemaju ni obraza, ni časti, ni dostojanstva. Svi vrlo dobro znaju, koji mene znaju, da sam ja, pored toga što sam politikolog i srpski narodni guslar, i da potičem iz Crne Gore, iz jedne srpske porodice u Crnoj Gori, ja bih evo sada ovom prilikom pitao tu nesrećnu vladu Crne Gore, njihovog predsjednika i premijera, odakle je njima pravo da oni obrukaju ovakvu nošnju, ovu predivnu nošnju crnogorsku, sa kojim se svaki Crnogorac ponosi i sa kojom ću se ja ponositi dok sam živ, bez obzira na ovakve političke okolnosti. Odakle je njima pravo da se ja stidim da ovu prelijepu crnogorsku nošnju i gusle i sve ono što je patrijarhalno i iskonsko i što vredi u Crnoj Gori, onaj primjer čojstva, časti, junaštva, da izdaju Njegoša, da ja poginjem glavu i da me sramota od ove prelijepe i predivne crnogorske nošnje da je obučem zbog tih izdajnika i nesoja koji su sada na vlasti i koji su već jednom sramno priznali Kosovo. Ti isti ljudi su poslali 90-ih godina. Ja sad, ovo nije praksa, ali ja ću sad ustati da stavim, da se toliko vidi, da probamo da izazovemo tu sramotu. Koleginica naša radi Info jutro, ovo je sad uživo program i ovo ništa nije planirano. Izvinjam se i kolegama što sam izašao ispred kamera i našim gledalcima, ali neka se vidi da, s obzirom da to na način na koji si rekao, izazvalo meni tu emociju da treba da se vidi
Ti evo. Isti ljudi koji su glasali za tu sramnu rezoluciju, ta sramna vlada i ti nesrećnici koji su donijeli takvu skandaloznu odluku, oni su isti regrutovali Crnogorce i kako mogu da pogledaju u oči one nesrećne majke crnogorske zavijene u crno, čija su deca poginula na Foči, na Goraždu, u Trebinju, u svim ostalim gradovima u Republici Srpskoj. Oni su ih poslali i regrutovali. Te su majke odavno već zaboravljene. Mi ne smemo zaboraviti da smo mi bili ista država. Kako ja da pogledam moga oca u oči, koji je bio ratnik, išao je i ratovo za i u Republiku Srpsku i oni su ga slali na Dubrovnik da ga danas neko naziva genocidnim. A kako su oni tako to brzo zaboravili? To je najsramnija izdaja crnogorskih vlasti u istoriji Crne Gore. I oni njih će isto istorija i njih će jedan dan narod prstom kazivati, a istorija će ih zabeležiti kao crnu mrlju u istoriji i kao neke izdajnike koji su sve izdali što je časno, što je pošteno, što je iskonsko. Izdali su Svetog Petra Cetinskog, izdali su Njegoša, izdali su blaženo počivšeg mitropolita Amfilohija. Ja ovo govorim za ove vlastodržce i ove ljude koji sede danas u vladi Crne Gore, koji su na srpskim glasovima, 30% srpskog naroda ih je podržalo da dođu na danas i da se nalaze u toj nesrećnoj vladi, da bi oni napravili ovakav jedan skandal i ovakvu jednu svojevrsnu bruku i sramotu i bacili ljagu po ko zna koji put zaboli svojoj najbližoj zemlji, do juče zajedničkoj i u tom trenutku zemlji Srbiji i Crnoj Gori. I oni se uopšte ne pitaju da su oni tom donošenjem te rezolucije bacili ljagu i sramotu i na sebe. Zato što smo mi u tom trenutku bili jedna ista država. I da su oni sebe proglasili genocidnim i onaj časni i pošteni srpski narod i crnogorski narod koji su išli da pomažu svoju braću i da pomažu svoje ugroženo stanovništvo. I mi smo zaboravili i one jame po Hercegovini i za vreme Prvog svjetskog rata i za vreme Drugog svjetskog rata. Mi smo zaboravili i 90. godina i Konjic, stradanje Srba, i Bradinu smo zaboravili, i Silos u Rogatici. I da vam ne nabrajam još koliko je sve Srba pobijeno, i zaboravili smo Skelane, i zaboravili smo to da su negde cele porodice srpske poklane. Ali evo, kako smo došli u poziciju? Eto, toliko toga ste naveli. Toliko stradanja Srba, toliko herojstva, čojstva srpskog naroda i u Srbiji i u Crnoj Gori. Kako smo došli da ovako sramne te vlasti crnogorske trenutne imaju obraza da izađu i kažu da je glasaju da je Srbija genocidna, to je prvo, i na kraju imaju potrebu da se i obrate na toj sjednici Ujedinjenih nacija gdje se oni saosjećaju sa žrtvama muslimana i tako dalje. A da zaborave žrtve sa druge strane? Pa očigledno da su oni podlegli nekim stranim pritiscima određenih stranih ambasada i stranih faktora, jer to ništa nije strano da njihovu sada vladu i politiku vode pojedine strane ambasade, ali niko nema pravo da podlegne jednom takvom neviđeno sramnom pritisku da oni glasaju za rezoluciju gdje smo mi do juče bili jedna ista država i gdje je naša vojska iz Crne Gore slala i gorivo i pomoć Republici Srpskoj i gdje su slali ljude u Republiku Srpsku i dobrovoljce da ratuju za Republiku Srpsku, da oni sada pripisuju Srbima da su genocidan narod. A ovo se sve radi samo zbog toga da se oslabi predsjednik Aleksandar Vučić, da se Srbija baci na kolena, da se proglasimo genocidnim i da se destabilizuje Republika Srpska i Bosna i Hercegovina, da se tu izazove neki rat i nemiri gdje bi oni jednostavno
jednostavno posle mogli da svoju bezočnu i sramnu politiku sprovode samo sa jednim ciljem da predsjednika Aleksandra Vučića sruše sa vlasti i da destabilizuju Srbiju, da Srbija ne ide putem napretka, prosperiteta, nego da je Srbija da puzi na kolena i da je pod uticajem stranih ambasada, da naši političari idu da puze pred njima ko kišne gliste i da se ponižavaju kao što su to naučili ovi nesrećnici iz Podgorice. Da. I druga stvar, moraju znati da će srpski narod sačuvati Srbiju, da ćemo mi našu trobojku sačuvati. Trobojka se nekad vijala i na dvor Petrovića, oni su to zaboravili. Trobojka je u Crnoj Gori starija od sadašnje aktuelne i zvanične crnogorske zastave. I opet će se Crna Gora vratiti zahvaljujući časnom narodu koji živi u Crnoj Gori. Da li se narod digao? Ja mislim da narod ne gleda na ovo ravnodušno. Narod je ovim ljudima dao podršku i poverenje. Tako je. Jedini časni, iskreni Srbin i patriota koji je ostao veran svojim principima, svojim idealima, koji nije izdao majku Srbiju, jer mene je Crna Gora rodila, a Srbija me zagrlila. Srbija je moja majka. Jedini pravi političar koji majku Srbiju nije izdao je Milan Knežević. Mnogi su se zaćutali. Dokle će da ćute, to ćemo da vidimo. Ali oni nemaju pravo da izdaju srpski narod u Crnoj Gori. Jer srpski narod neće da trpi ovakve bezočna poniženja, ovakve bezočne rezolucije za badanje noža u leđa direktno njima. Ovo je direktan udar na srpski narod i u Srbiji, i u Čikagu, i u Crnoj Gori, i svuda u svijetu, ma gdje god se srpski narod nalazio. Meni je bačena ljaga i sramota da ne mogu ovu prelepu crnogorsku nošnju koju nosim ceo život kao narodni guslar i narodni umetnik. Od sramote je danas da je obučem i da ne mogu da izađem, da pogledam ovde u Srbiji, u Republici Srpskoj, ljude zbog aktuelne i sramne političke odluke da se glasa da sam ja genocidan, da je moj otac genocidan koji je išao i ratovao za Crnu Goru, a Crna Gora mu za 30 godina ni staklo na kuću promenila nije. Da. To je sramna jedna izdaja Crne Gore i platit će sadašnja vlast tu cenu. Oborili smo jednu vlast litijama zato što je ugnjetavala Srpsku pravoslavnu crkvu i htjela da joj otima imovinu. I radili su šta su hteli. Hteli su Srbe da progone na traktore iz Crne Gore. Ja vjerujem da... I obalit ćemo i ovu vlast. I ustaće se narod crnogorski jer je to narod čestit. To je narod slobodarski. Ja vjerujem da ne bi trebalo uvijek pametno... To je narod koji je preživeo 500 godina pod Turcima. Ni najezda Turaka im nije mogla ništa. Ja vjerujem da je uvijek pametan ćutao zbog budale. I da ova situacija i sa tobom i sa ostalim ljudima... da mi, ti i ostali treba da podignu glavu. Jer ovo je pobjeda kako god bila u našem vremenu. Apsolutno, ovo je zahvaljujući predsjedniku Aleksandru Vučiću i zahvaljujući mudroj i odgovornoj politici Republike Srbije i naporima i velikim prijateljstvima koja mi imamo u svetu. Ovo je velika naša diplomatska pobjeda. Jer toliko zemalja je bilo uzdržano, zapravo sve su te zemlje bile protiv, ali zbog velikih sila nisu smele da kažu da su protiv. I jednostavno ja kažem i to dok god bitišem, ja ću uvijek tako govoriti da je Aleksandar Vučić doktor srpske politike, baš kao i što je rame uz rame sa njim i Ivica Dačić, naš veliki državnik, veliki Srbin i patriota. I dok je takvih ljudi, mi ne treba da brinemo za budućnost Srbije. Srbija treba da nastavi da korača hrabro, da korača čestito, da se odnosi odgovorno prema svom narodu, da se razvijamo, da razvijamo našu zemlju, da ulažemo u obrazovanje, u infrastrukturu, u bolnice, u sve ostalo i da se ne osvrćemo na ove neprijatelje koji su se jednostavno ustremili na sve načine da nas ruše, da unište našu državu, da nas bace na kolena. Dok je naših pravih Srba
i čestitih ljudi i Srbija se nikada saginjati neće dok je na čelu nje naš predsjednik Aleksandar Vučić. Odličan si mi, Marko, uvod napravio upravo o toj saradnji i o tom razvoju i o svemu. Sam htio da spomenem i da uključim našeg kolegu Mirka Milaša koji nam ovo jutro priča o deci. Tako je. I o laganju grada. Da, a Zvezdara je nova opština koja je dobila novo igralište i park. Eto, odlično si mi najavu, Marko, napravio. Idemo na kolegu Mirka da čujemo koje su to informacije i kakvo igralište pitanju. Vraćamo se u studio i privodimo kraju. Mirko, dobro jutro još jednom. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro, Miloše. Tako je, kao što ste rekli, na gradskoj opštini Zvezdara sa Vladanom Jeremićem. Ovoga puta razgovarat ćemo o tome koliko je napravljeno na ovoj opštini novih parkova za decu i starije. Ovde ima novo obnovljen park. Takođe, pored parka ima odmaralište za starije, igralište za decu. Takođe, ima i novo napravljena teretana. Dobro jutro i hvala što govorite za televiziju Informer. Kažite nam nešto više o ovom projektu. Dobro jutro. Pre svega i pozdrav vašim gledalcima i naravno pozdrav moje komšinici Jovani Matijašević. Pa evo, na zadovoljstvo svih nas, ovaj ovde prostor u učiteljskom naselju, u ulici Koste Hakmana, je doživeo da danas priredimo i svečano otvaranje. Dugo godina je trajala cela ta inicijativa i želja da se prostor koji inače prvi put ovde sagrađen daleke 1963. godine sredi i da se omogući pre svega našim najmlađim sugrađanima da imaju lep prostor. I onda smo, zahvaljujući i našoj komšinici Stani, koja je bila tu inicijator i koja je prikupljala potpise peticije i skupila je negde preko 700, mi kao gradska opština Zvezdara u saradnji sa Ministarstvom za brigu o deci i porodici uspeli dakle da obezbedimo finansijska sredstva i da krenemo negde krajem prošle godine u realizaciju ovog projekta. I evo, kažem, hvala Bogu, danas smo dočekali da priredimo i to svečano otvaranje. Inače, kao što i vaši gledalci mogu da vide, ovo je jedan prilično velik prostor i nekako je sastavljen iz tri celine. Prvi ovaj deo, kada se uđe u ovaj deo ovde, jeste namenjen za naše najstarije sugrađane, gde mogu da uživaju u ovom zaista lepom prirodnom ambijentu, u hladovini, ima tu klopa za odmor. Onda ovaj centralni deo koji je namenjen upravo za najmlađe sugrađane, to je dečije igralište sa svim ovim lepim i ljuljaškama i klackalicama i kućicom. I treći deo je ta takozvana teretana na otvorenom, gde svi oni koji žele da na taj način obave neku fizičku aktivnost, mogu to i da učine. I drago mi je, kažem, da je ovo jedan od 103 ovakva prostora na Zvezdari, a naša neka, da kažem, ideja vodilje jeste da svake godine po 4-5 dečijih igrališta sredimo, a novo 104. Nas očekuje vrlo skoro tu u neposlednoj blizini na Konjarniku u Gorenskoj ulici, s obzirom da sam prošle nedelje u ime gradske opštine Zvezdara potpisao ugovor sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine i jedna sada površina koja je onako neuređena će, nadam se, za par meseci biti još jedan lep kutak za naše mališane. Divno, vredni ste u vašoj opštini i svaka čast na tome. Kažite nam, gospođa Stano, koliko za vas znači ovaj park? Pa znači mnogo, zato što ovo naselje je staro 60 godina. Zadnjih 40 godina ništa se nije ulagalo u njega, a zadnje 24 godine sam ja vodila borbu da se park sredi. Konačno 2022. godine su se složile sve kockice, naša opština je imala razumevanja za nas, potpomognuta Ministarstvom za brigu o porodici i evo, rezultat toga je sve ovo. Inače, deca nisu imala gde da se skupljaju, imamo jedan mali parkić u kome ne samo od ovih 7 zgrada su deca, nego celo naselje tu dolazi. To uveče se nije znalo koliko, čije i koje dete. Sad vidite koliki prostor imaju, stvarno fantastično. Hvala vam, evo mi vam ostavljamo prostora da uživate i da pozovete svoje komšije da dođu ovde danas na svečano otvaranje i da uživate dugo godina u ovako lepom parku. Toliko, poštovani gledalci, od nas i od ovog današnjeg dana i naših uključenja. Studio. Mirko, hvala ti na ovom drugom uključenju. Vidimo se vrlo brzo u našoj redakciji. Tako je. Mi smo negde stigli do kraja naše emisije, tako? 8.29, boga mi, jesmo, malo i kasnimo.
Ubiće nas naša koleginica Katarina. Ali neće nam zameriti. Neće nam zameriti. Bitno je, Marka smo ostavili namerno za kraj, da ti se lepo zahvalimo. Zadovoljstvo nam je bilo što si došao kod nas ovdje u goste, što si sa ponosom pokazao u svoju nošnju i svoju emociju, pravo i tu emociju i prijateljski ti želimo da podigneš glavu i da obučeš što pre tu nošnju, a da mi odemo na jedan nastup tih gusli. Da. Hvala, ja vas pozivam sa zadovoljstvom. Kada bude u Beogradu neko tradicionalno srpsko-crnogorsko veče, da budete moji gosti. Dolazimo, evo, obećavamo. Marko, hvala ti najlepše. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz nas. Hvala vam što prethodnih par dana gledate Informer televiziju u velikoj mjeri. Tu smo zbog vas svakako, kako bi vas izveštavali iz minuta u minut. Mi se ovdje pozdravljamo. Tako je, kao što smo rekli, sledi Info jutro sa našom najdražom nedeljnom koleginicom Katarinom Odalović, koja vam je pripremila sjajne teme i još bolje goste. Kao što je Miloš rekao, hvala vam što nas gledate iz dana u dan u sve većem broju i zato se trudimo da budemo najbolji. A mi smo za sam kraj emisije ostavili jedan prilog da se podsjetimo i pogledamo još jednom svi zajedno obraćanje našeg predsjednika Aleksandra Vučića, obraćanje upućeno Nemačkoj na sramnom glasanju, sramne rezolucije. Hvala vam na pažnju. Hvala, doviđenje, prijatno. Doviđenje.